Majka 13-godišnjeg Koste K, koji je 3. maja počinio masakr u školi Vladislav Ribnikar na Vračaru, saslušana je u policiji po nalogu tužilaštva. Miljana K saslušana je da bi se utvrdilo da li je bilo zapuštanje ili zlostavljanje dečaka, a u narednim danima ona će, ako bude potrebno, biti saslušana i u prvom osnovnom javnom tužilaštvu. Koliko je težak put do zaključka da jedna majka jeste ili nije zapostavljala ili zlostavljala svoje dete? Kako se to utvrđuje? Da li postoje neka standardna pitanja na koje neko treba da odgovori da bi se do zaključka došlo? Još jedna ozbiljna tema je pred nama i na tu temu ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa Marijom Petrović. Ona je pravnica iz Centra za prava deteta. Dobro jutro i hvala vam što ste došli u Uranak. Dobro jutro. I profesor dr. Milo Bošković, on je kriminolog. Profesore, hvala vam na dolasku u Uranak. Dakle, recite mi, nevezano od ovog slučaja sada, ko je odgovoran da primeti, prijavi da je neko dete zapostavljano ili zlostavljano? Ja bih prvo da primetim jednu stvar. Znači, ovi podaci koji ste nam iznali govore o tome da je sada u toku put ka tome da se utvrdi da li je majka krivično bila odgovorna za krivično delo zlostavljanja i zanemarivanja. Ne znam, ja nisam krivičar, pa ne znam da vam kažem tačan naziv, da li sam baš do kraja rekla tačnu naziv tog krivičnog dela. Ali to je, suština je ista. Tako je, tako je. Dakle, prvo se daje iskaz u policiji, onda se daje iskaz u tužilaštvu. Tužilaštvo procenjuje da li postoji osnovna sumnja da bi se pokrenuo krivični postupak i onda u krajnjoj liniji sud odlučuje o tome da li postoji krivična odgovornost. Ali to mislite da će ići tim putem? Ajde, da ne bude da ne pričamo onda konkretno, da pričamo konkretno. Ipak, dakle, jel mislite da će ovo ići tim putem? Policija, tužilaštvo... Ja pretpostavljam da će do tužilaštva ići. Sad, šta će dalje biti, ja zaista ne bih da pretpostavljam, zato što kao neko ko se bavi pravom u praksi, znam koliko je nezahvalno u tom konkretnom smislu komentarisati bilo koji pojedinačan predmet kada ne znate sve činjenice koje u predmetu stoje. Ono što bih ja volila da istaknem jeste da krivična odgovornost nije jedina vrsta odgovornosti koja postoji u situacijama u kojima dete, znači, prolazi kroz, ajde da kažem, situaciju u kojoj je potencijalno zlostavljeno ili zanemarivano. Sad pričamo samo od strane porodice, znači od strane roditelja ili staratelja. Postoji porodično pravna zaštita, to je zaštita koja se pruža kroz parnični postupak i ona, ajde, napravit ću jednu grubu podelu, ali mislim da je za vaše gledalce, da kažem, korisna, se obično primenjuje onda kada zapravo ne postoje elementi krivičnog dela. Krivično pravo je jedno vrlo egzaktno, vrlo precizno pravo. I ako bukvalno jedan, banalizovat ću, ali i ne sasvim, zarez nije ispunjen u biću krivičnog dela, vi nemate krivičnu odgovornost. Međutim, to ne znači da ne treba da primenite druge mehanizme koji postoje da bi se odgovornost i zaštita deteta u izvesnim situacijama obezbedila. U tom smislu, znači, postoji mogućnost i ta i postoje instituti porodičnog prava, kao što je lišenje roditeljskog prava. Znači, ako se utvrdi da je dete bilo zlostavljeno, zanemarivano, odnosno da su zloupotrebljena roditeljska prava, roditelji mogu biti lišeni roditeljskog prava, mogu biti lišeni u potpunosti roditeljskog prava, znači svih roditeljskih prava, a mogu biti lišeni pojedinačnog u zavisnosti da li se u predmetu utvrdi da su se oglušili o svoje obaveze delimično, tako da kažem. Dakle, kada pričamo pravno o ovoj konkretnoj situaciji, dakle, 13-godišnji dečak se nalazi u bolnici. Tako je, koliko sam ja čula iz medija. Kako pišu mediji. Otac mu je u zatvoru, majka na slobodi. U pritvoru, izvinite. Majka mu je na slobodi. Tako je. Dakle, kada roditelji žive zajedno, kao što smo to juče imali prilike da pročitamo iz medija, da njih dvoje nisu razvedeni, da su oni svi živeli zajedno. Dakle, 13-godišnji dečak, 10-godišnja devojčica, majka i otac. U ovom konkretnom slučaju, ako se majci stavlja na teret, recimo, zapuštanje i zanemarivanje, u cilju da joj se oduzme roditeljsko pravo, da li i dalje postoji otac koji je lišen slobode, koji ima pravo da obavlja roditeljsko pravo tako što će reći, ne znam, evo,
za Kostu je sada odgovoran moj otac, majka, baba, deda, ovaj onaj. Dakle, jel to postoji kao pravo roditelja? E, ovako, sad ću da dobro što ste postavili to pitanje, da bismo prosto procesno razjasnili neke stvari. Majka Kostine u krivičnom postupku. Krivični postupak ne može da rezultira lišenjem roditeljskog prava. Znači, tu mora da se pokrene novi postupak pred porodičnim sudom, to je parničnim sudom, koji može da rezultira takvim ishodom. To je zaseban postupak, naravno, rezultati krivične istrage mogu imati uticaja na konačnu odluku, ali znači mora se pokrenuti novi postupak. Ako majka bi bila potencijalno lišena roditeljskog prava, to ne... U novom postupku? Tako je. Znači, ona ne može u tom postupku kojem smo mi slušali da bude lišena roditeljska. Može da dobije krivičnu sankciju. Znači, možda dobije, sad ne znam koje su zaprećene krivične sankcije, morala bih da otvorim krivični zakonik, ali u tom postupku ona ne može biti lišena roditeljskog prava. Znači, postoji drugi postupak u kome se ona lišava roditeljskog prava. E sad, ja ne znam kakva je situacija, ali ja, da sam, jel da, zaposlena pravnica u Centru za socijalni rad, ja bih se potrudila, jel da, da u ovom momentu Kosta bude pod takozvanim privremenim starateljstvom. Mislim da postoje svi uslovi iz onoga što sam ja naravno imala prilike kroz medije da saznam. Znači, opet se obrađu. Objasnite mi kako. Dakle, majka... Centar za socijalni rad ima mogućnost da u određenim specifičnim situacijama privremeno odredi detetu staratelja. Iako je majka na slobodi? Tako je, zašto da ne? Pa na osnovu čega? Postoje uslovi, znači, koje centar procenjuje. U ovom konkretnom slučaju sam čin koji postoji, koji se dogodio, ukazuje na to da je neophodno da se o tom detetu privremeno stara organ starateljstva. Organ starateljstva ima metode, ima načine kako će da privremeno obezbedi da odluke o maloletnom Kosti bez, znači, lišenja roditeljskog prava. To je samo privremeno na odluka. I bez obzira na ovaj slučaj, na ovo što se sada vodi protiv majke. Tako je, to nema apsolutno, skoro nikakve veze. U ovoj fazi nema nikakve veze. Može u ishodištu da ima, u ovom trenutku nema. U svakom slučaju, čak i da to nije učinjeno, on je, ja ne znam, možda jeste, mislim, nemamo informacije te, tako je, dakle, jedina informacija koju mi imamo jeste da je majka Kostina potpisala saglasnost da on bude zadržan u bolnici. E, ako je majka Kostina potpisala saglasnost, onda znači da on nije pod privremenim starateljstvom, jer onaj ko daje saglasnost, on je u tom momentu pravno staratelj. Znači, ako je majka potpisala, znači majka je još uvek staratelj. Ali isto tako se pojavila se jednom informacija u medijima da je majka došla i da li je tražila, pitala kada može njeno dete kući, da 13-godišnji dečak takođe traži da ide kući. Dakle, ako se majka lomi u smislu, pa dobro, pravno, formalno, dete je ovde samo zato što sam ja potpisala, evo neću, vodim dete kući, jel tada može da nastupi Centar za socijalni rad i da kaže, aha, znači, takva je situacija, lišavamo vas privremeno roditeljskog prava. Privremeno stavljamo dete po starateljstvu. Da, može. Može, jel? Tako je. Dakle, od postupaka roditelja... Ako proceni Centar za socijalni rad. Ako Centar za socijalni rad proceni tako, zato što to privremeno starateljstvo određuje Centar za socijalni rad. Lišenje roditeljskog prava koja je trajnija posledica je u nadležnosti suda. Znači, to Centar ne radi. Centar može da pokrene postupak, kao i svaka druga strana pred sudom, i da zatraži od suda da donese takvu odluku. Zašto? Zato što jasno vam je da lišite nekoga konačno roditeljskog prava je zapravo jako teška sankcija. Ali šta znači privremeno? Na koliko najduže može centar da preuzme? Ne postoji zakonsko ograničenje u smislu broja dana ili meseci. Dok okolnosti slučaja zahtevaju da u interesu deteta ili već zavisi od situacije, u svakom slučaju najbolji interes deteta je rukovodno načelo uvek za donošenje takvih odluka. Ono što bih ja volila da naglasim, ako mogu, ako imam vremena, pošto ste pomenuli devojčicu, ja bih volila da naglasim da se takve vrste odluka donose uvek
na relaciji jedan roditelj, jedno dete. Ne postoje grupne odluke. Dakle, u ovom slučaju može da se desi da majka bude lišena roditeljskog prava, otac da bude lišena roditeljskog prava. Ali moraju oboje da budu? Ne moraju. Upravo to naglašam. Znači, može jedno, može drugo, ne mora niko, mogu oboje. I u odnosu samo na jedno dete, ako ne postoje nikakve indicije, nikakvi razlozi za lišenje roditeljskog prava u odnosu na drugo dete, onda oni ostaju roditelji tom detetu. Da, ali ovo što sam vas malo prepitala, liši se majka roditeljskog prava, hipotetički pričamo, da li roditeljsko pravo onda odlazi na oca, pre nego na centar za socijalni rad, privremeno? Ovako, da, odnosno. Ako centar stavi dete pod privremeno starateljstvo, u tom momentu su, da kažem, vršenje roditeljskih prava od strane oba roditelja stavljeno u zagradu. Znači, dok se ne stvore druge okolnosti koje mogu da iziskuju, koje dovode do toga da ta odluka bude ukinuta. Dakle, ukoliko ne postoji privremeno starateljstvo, ako majka bude lišena roditeljskog prava, a otac ne, roditeljsko pravo i sve odluke prelaze na oca. Odnosno, otac nastavi da ih vrši, jer oni u ovom momentu vrše oboje. Onog momenta kada neko od njih, ako uopšte bude lišen roditeljskog prava, tog momenta se njemu zabranjuje da vrši svoje dužnosti u odnosu na dete. Što znači da nema mogućnost kontakta? Jel? Ili šta znači? Dakle, je li ima majka pravo da posećuje dete u bolnici? Ja verujem da u ovom konkretnom slučaju pravo na održavanje ličnih odnosa neće biti uskraćeno svakako. Neće biti uskraćeno, ja. Pretpostavljam. Iz onoga što vidim iz javnosti, ja ne mogu da vidim osnov koji bi doveo do toga. Zato što je to viđenje u, da kažem, relativno kontrolisanim uslovima, ako postoji uopšte, zato što u novinama piše... Da, ali u medijima piše da on ne traži roditelje, ali ne znamo da li su roditelji samo inicijativno, odnosno roditelj jedan, majka u ovom konkretnom slučaju, dolazili tu informaciju, prosto nemamo. Ali, dakle, kad bi majka želela, ona bi mogla svaki dan da ide, jel? Bez obzira na to da li je dete traži ili ne. Ako bi majka želela, pravno formalno, ona u ovom momentu, koliko je meni poznato, nema nikakvo ograničenje viđanja deteta. I za to mora da postoji sudska odluka. Dakle, to čak i kad je dete stavljeno pod privremeno starateljstvo, roditelj ima pravo da održava kontakt sa njim. E pa to, dakle, i ako se oduzme to pravo roditelja... Ako se liši roditelj roditeljskog prava delimično, znači, zato sam malo pripomenula, može potpuno, može delimično. U svakom slučaju, ako se liši delimično, onda se on lišava za tačno određena prava. Pravo na održavanje ličnih odnosa je jedno od prava i onda sudska odluka sadrži upravo tu rečenicu da se lišava tog i tog prava, a ostaje to i to pravo. Da, ali može. Može. Sve može. Tako je, tako je. I sve zavisi od procene stručnih organa šta je potrebno u konkretnom slučaju. Profesore, zašto je u ovom slučaju posumnjano da... na to da je 13-godišnji dečak bio zapostavljen ili zlostavljan? I zašto ova sumnja pada upravo na majku? Pa ja to ne bih mogao sa nekom sigurnošću da odgovorim. Više bi to morale biti neke pretpostavke, hipoteze. Pa ajmo pretpostavke, sve pretpostavljamo. Pa znate, u vaspitanju neko mora biti za ovo odgovoran. Ja sam i prošli put rekao, neki problem sa detetom je bio. Da li je problem odnosa u porodici ili u sredini školskoj ili u oboma, to je pitanje. I to na takvo pitanje se ne može striktno odgovoriti i direktno sa sigurnošću da je nešto u pitanju, nekakav razlog i uzrok. Ovdje će samo jedna dobra ekspertiza porodičnih odnosa u kojima je dete odrastalo i vaspitavano dovesti do zaključka, a i sama, to se zove psihološka autopsija ovog dečaka, pokazati šta je problem. Ne možemo se osloniti na ovo što mediji govore. To su nepouzdane informacije. A i malo ih je. A i malo ih je. Prema tome, ja vidim pitanja koja su postavljena majci, ali ja ne znam odgovore majke. Ja ne znam odgovore ni oca, ja ne znam ni šta je dete izjavilo. Ali svejedno i da znam,
nisam siguran u te tri izjave da bi mi došli do zaključka, jer je to porodični odnos koji će jedan drugog da štiti. Prema tome, samo stručnjaci će moći da ustanove u kojim okolnostima je to dete vaspitavano. Tu postoje neka četiri modela vaspitavanja i mogućeg ishoda dečijeg ponašanja. To je ovaj autoritativni način, autoritet, znači gde je otac, gde su roditelji autoritet i gde roditelji određuju detetu šta su mu prava i dužnosti uz puno ljubavi i kontrole njegovog ponašanja i zahteva za ono što on njemu treba. A to je idealan model, ja? To je idealan model. Ne slažete se, dobro. Ovaj drugi model koji je sličan, ali nije, nego je potpuno suprotan, govori o tome da su roditelji izuzetno strogi i detetu su sve propisali od toga kad će ustati, šta će obući, šta će jesti, kud će krenuti, kad će doći, šta će posetiti. To je ono gde detetu je sputano sve u njegovoj mašti što može. Takvo dete će da ode u depresiju, to je taj autorni rezilj, koji će da izražava svoju agresiju tamo gde može, jer u porodici ne može. Imate ovaj permisivni sistem koji dozvoljava detetu određene mogućnosti slobodnog ponašanja, ali se izražava ljubav prema detetu i usmeravaju se njegove emocije i simpatije i empatija. I imate najgori model, to je ovaj apstinentni model, gde je detetu dozvoljeno sve, a nema ni ljubavi, ni emocija u porodici. A ni pravila? A ni pravila, nema ni pravila. E sad, dakle, svako dete kad izađe iz porodice, iz kuće porodične, ono ima tri puta. Jedan je put na ulicu, u okolicu, drugi put u školu, na fakultet i treći put je u zatvor. Koji će odabrati, zavisi od onoga kako je iz kuće upućen. Koji će od ova tri puta izabrati. Na sreću srpskog društva, pa valjda i svetskog, 80%, ja bi se usudio govoriti, naše dece je dobro, izvanredno. Mi imamo problem sa 20% dece i to znate kojih 20%. 10% koja su savršena, idealna, ne, savršena je baš malo pretjeran pojam, koja su veoma dobra, koja za vreme završavaju fakultete, ali odoše iz zemlje. I imamo 10% onih koji su iz ove treće, četvrte kategorije porodice, koji nažalost ostaju u zemlji. E tih 10%, to izgleda da je mali procenat, to je ogroman procenat. To je ogroman procenat sa kojima društvo treba da se bavi. A kad pročitate, profesore, dakle, ovo sve mediji navode da je majka juče rekla, bio je srećno i voljeno dete, rastao je u skladnoj, odnosno odrastao je u skladnoj porodici, muž i ja smo se adekvatno brinuli o njemu, imao je samo neke pubertetske bubice, ali je bio odličan đak. Niko u porodici nije mogao ni da nasluti da će napraviti masakar u školi. Posle svega volela bih i ja da vidim gde sam pogrešila i šta sam propustila. To je rekla između ostalog juče u iskazu majka. Dakle, kažu da je mirno i detaljno odgovarala na pitanja, satima je pričala o svojoj porodici, rekla je da nisu tačne informacije koje su se pojavile u pojedinim medijima da je razvedena od Kostinog oca Vladimira, rekla da joj je cilj, kao i svima, da se ceo slučaj dobro istraži, da se vidi u čemu je bio problem sa Kostom i da bi ona želela da shvati u čemu je pogrešila sa njim kako bi se došlo do najboljeg rešenja za ovu situaciju. Dakle, majka devojčice Kubiljski je napisala, Nina Kubiljski je napisala na društvenim mrežama jedan post gde se upravo obraća roditeljima Kostinim. Između ostalog, taj deo gde ona kaže, ona ih poziva na odgovornost i ja parafraziram, dakle, kako je moguće da ne vidite svoju krivicu u ovome. Ali poziva na odgovornost i kaže da
je on 7 dana spavao u fotelji, a imao je tu krevet. Kako niko nije primetio da s njim nešto nije u redu? I pita roditelje zašto ste ga vodili u streljanu dok smo mi našu decu slali na časove klavira. E sad je moje pitanje, da li je na ekskurziji spavanje u fotelji, a spava se u krevetu, alarm neki za roditelja, nastavnika, u školi pedagoga, nekoga? Dakle, to je ona naša priča. Prošli put smo pričali, profesore, kako je moguće da niko ništa nije video, ali očigledno da su ipak ljudi nešto videli. Pa znate, kogod je očekivao drugačiju izjavu majke, ta je pogrešio. Bio u zabludi. Majke 30-godišnje ubice. Da, da. Ovaj, idealiziranje, pogotovo u ovakvoj situaciji. Da ste pitali možda u nekoj drugoj situaciji, kad dečko to uopšte nije učinio i u nekom neformalnom razgovoru, možda bi vam nešto sasvim drugačije rekla. Ovo je i neki mehanizam odbrane pred, u datoj situaciji. A ovaj, međutim, dokazivanje na ovakvoj izjavi, izjavi i supruga, odnosno oca i majke, jako je teško dokazivati da li je bilo zanemarivanja i zlostavljanja deteta. Ovakve neke indikacije neuobičajenog, bih rekao, pa ako ćemo i nenormalnog ponašanja, da neko sedi u fotelji, a da neće da spava, nisu nepoznate. Možda u nekom drugom obliku, da neko nešto drugo čini što nije uobičajeno. Ali ja se plašim i doći ćemo do zaključka posle svih onih ekspertiza porodičnih odnosa i te psihološke autopsije samog dečaka, mi ćemo doći do nekog zaključka, odnosno stručnjaci će izvesti neki zaključak koji će biti iznenađujući. Pazite, možda nepoznat, ovo je atipičan slučaj skoro u svetu. Nije isključeno da nešto sasvim drugačije bude i negde drugo. Ko zna šta je kod ovog deteta postoji što kod drugih nema? A očigledno nešto postoji. Ali nešto postoji, ali ono u psihostrukturi same ličnosti njegove. Jer milioni dece odrastaju u takvoj porodici kakva je njegova. Ali nikome nije na pamet palo ni da nekog ošamari, a kamoli da lišava živote. I to drugove su. Da. Ali videli ste, malo pre ste rekli, taj set pitanja, to je set od 10 pitanja koja su izašla juče u medijima, koja su postavljena majci. Je li to neki template koji se postavlja, ne znam, pa to su stereotip, to su stereotipna pitanja, blic pitanja za osnovnu analizu, jel da? Dakle, dobro, to nisu pitanja koja će dovesti do zaključka kakva je porodica, sigurno. Pa, zato vas i pitam, dakle, kakvi odgovori bi bili adekvatni da se kaže, e, ovo je simptom da je bilo nečega, da je dete zapostavljano ili zlostavljano? Pa ne znam ko bi mogao još tu da pomogne, osim stručnjaka koji će ispitivati porodicu. Je li bi mogla pomogne desetogodišnja devojčica? Bi. Bi. Jel se ide na to, mislim, jel će se ići na to, što vam kaže iskustvo, da se s njom razgovara? Znate, to zavisi od psihofizičkog razvoja deteta. To se uvijek procenjuje. Pazite, svi zakoni i konvencije, sve što je to koleginica zna, idu na zaštitu deteta. Zato vas i pitam, da. Da. Prema tome, ako to ne bi ni na koji način, na bilo koji način, štetilo detetu po njegovo mentalno stanje zdravlja, trenutno ili trajno, onda bi se moglo ići na to. Dakle, procena je pre svega da li je to dete tog uzrasta i tih mogućnosti, ali ono sigurno ne bi samo ispitivano. Ono se onda ispituje ili uz prisustvo roditelja ili pedagoga, psihologa, učitelja ili ne znam koga. Ali to su vrlo... Ali bi to bilo kredibilno
svedočenje? Mislim, pa jeste sad, treba dovesti dete... U tom slučaju ono bi samo moglo biti neka indikacija, a ne nekakav ozbiljan dokaz u sudu. Jel se ispituju komšije? Dakle, imali smo izjave komšija... To sam upravo hteo da vam kažem. Relevantnije bi bile izjave od roditelja, izjave komšija, izjave suseda, izjave rodbine. Izašla je prva komšinica koja je rekla, znate šta, kad bi sad Kosta izašao iz te bolnice, to je bilo pre jedno dve nedelje, pa mi bismo ga prigrlili, ili pa on je naše dete, on je odrastao, ne mogu da verujem, bio je tako fin, donosio hleb i tako dalje. Dakle, ta prva komšinica imala samo reči hvale. Divni roditelji, divno dete, šta je uradio, ne možemo da verujem. To je jedna komšinica. Mislite, ima još komšija? Ima još komšija. S druge strane, moguće, majke se nekada znaju poveriti prijateljicama, osobama na radnom mestu, očevi također, mnogo pre nego što će otići u centar za socijalni rad, a pogotovo u policiju i pogotovo se obratiti psihologu. Znate, kod nas taj otpor prema psihologu je uvijek nešto, nisam ja lud. Nisam lud, da. Nisam. Naravno, pa mi to imamo, apsolutno. Ideš kod psihologa u školi samo po kazni, ako hoće da te kazni nastavnica. Prostite, ali kako da ne? I htjela sam, ne znam na koju ste temu htjeli da se uključite. Ovo sad što ste razgovarali, ako mogu, samo dve sitne dopune. Može. Mislim da su važe za razumevanje. Prva stvar koju stvarno želim da naglasim, mislim da bi bilo jako dobro da javnost bude upoznata sa rezultatima svih ovih procesa. S obzirom da je krivični postupak u kome je oštećeno lice, maloletno lice, bez obzira što se u ovom momentu radi o dečaku koji je, jel da, masovni ubica istovremeno, mislim da je bolje da znamo za rezultate stručnih postupaka nego za svaku fazu i svako pitanje. Na kraju krajeva, to je kršenje zakona. Znači, sama činjenica da su novine došle do spiska pitanja koje su majci postavljene je kršenje zakona. Pa kršenje zakona je ovo što svi radimo, što izgovaramo ime dečaka. Između ostalog, ali ajde uzet ćemo obzir da je ovo jedna izuzetna situacija. Ali zakon je zakon. Zakon je zakon, tako je. A druga stvar, mislim da je važno da razumemo, dakle, kada se radi ova vrsta procene, radi se procena cele porodice i ima nekoliko stvari na koje veštačenja odgovaraju. Prva jeste struktura ličnosti članova porodice. Druga stvar jesu potrebe deteta i način na koji roditelj zadovoljava te potrebe deteta. I da se vratim na scenu, ako je istinita, znači sad sve ovo pričam uslovno i prebacujem rečenice koje ste izgovorili, koje se tiču ovog predmeta na jedan opšti nivo. Dakle, ako se ispostavi da je detetu bila potrebna psihijatrijska pomoć, a roditelji ga nisu odveli kod psihijatra, znači roditelji nisu umeli da prepoznaju i zadovolje njegovu potrebu, to se smatra zanemarivanje. A to je zanemarivanje? Tako je. Tako je. Znači, onog momenta kada vaše dete ima neku potrebu, obrazovnu, zdravstvenu i tako dalje, koju vi ne umete da prepoznate ili ne odgovorite na nju, to se smatra zanemarivanje. Tako da, u svakom slučaju... Ali vi imate, opet sad sve pričamo ono što su pisali mediji, dakle, vi imate situaciju u kojoj je dečak bio odveden kod psihologa, recimo, zbog nekog problema, zbog mucanja, ako se ne varam, e onda je preporučeno da treba da ide kod psihijatra, ali je roditelj rekao nećemo ga više voditi. To je jedna od situacija kojima može zaključak da bude zanemarivanje. Kod zanemarivanja i zlostavljanja deteta, kod tog krivičnog dela, tu nema nehata. Nema, jel da? Ne, to mora biti umišljajno. Dakle, da je neko svesno, ovom puta roditelji, svesno prenabregli činjenicu da im je savjetovano da dete ima problem, što znači da ga moraju uputiti tamo gdje treba da se leči. A oni su svesno tu činjenicu zanemarili. U tom slučaju to će biti najveći argument po meni kao dokaz za ovo krivično delo. Dostupnost vatrenog oružja također, ako se ispostavi da je detetu bilo dostupno na bilo koji način. Očigledno je bilo dostupno. Ja sad stvarno ne znam, on nije baš tako mali dečak. Moguće da je on na neki, da kažem, prevaran način došao do podataka gde se oružje nalazi i tako dalje. Ali ako to nije bio slučaj, također može da bude zanimljivo. I to će biti jako teško dokazivati ovo delo
držanja oružja, zato što imao legalno oružje. Pa znam, ali je morao da oružje drži u sefu i on kaže da je dečak znao. E sad, znate šta je tu? Tu su sad... Šifru. Šta je problem dokazivanja? Biće problem ako je on dao šifru malom, onda se to delo može dokazati. A ko će to da kaže? Mali? Pa trebao bi mali ili neki posredni dokaz, ili ne znam ja šta su imali oni u kući, da li su imali video nadzor unutra ili nisu imali, ja to ne znam. Ali ako mali kaže, na primjer, da je on to došao tako što je skriveno od oca video šifru, onda će biti jako teško dokazati ovo krivično delo. Da. Šta ćemo sa sestrom? Dakle, malo pričamo o toj devojčici, njoj je život namenio jako tešku sudbinu. Dakle, to dete išlo u tu istu školu. Da, to postoji. Šta se radi? Jel postoji neki plan za to desetogodišnje dete? Ne znam ni šta bih vas pitala. Dakle, kakva je njena budućnost? Dakle, ona će proći kroz procedure, mislim, to je sigurno, ako je ovo sve što ste nam vi ispričali sada, budućnost u ovom slučaju, dakle, ona će biti pozvana i na razgovore, ako već nije, ona će učestvovati i u dokazivanju i u raznim stvarima i pitanje je da li će ona također ostati majci na staranje, je li tako, u nekoj bliskoj budućnosti. Dakle, mnogo ima pitanja. Ali, ko sad radi s tim detetom? Kako se njena prava danas štite i čuvaju? Pošto je majka kod kuće, ja verujem da majka brine o njoj. I da je ta situacija takva. Vidim da se ni ne priča mnogo u medijima, tako pretpostavljamo da nema nekih neverovatnih obrata. Vratit ću se opet na ovo. Znači, majka može biti lišena roditeljskog prava samo u odnosu na jedno dete. Ne mora u odnosu na drugo. To važi i za drugog roditelja, znači i za oca. Isto to važi. Da bi bilo ko od roditelja bio lišen roditeljskog prava u odnosu na devojčicu, Centar za socijalni rad, odnosno veštačenje, mora da utvrdi da postoje razlozi za lišenje u odnosu na devojčicu. Znači, to je vrlo pojedinačna procena. Ona će učestvovati, pretpostavljam, u veštačenju i veštačenjima i u proceni porodične dinamike i tako dalje. Ja verujem, to jest ne verujem, nego znam, da ona neće biti pozvana na sud kao svedok, s obzirom da ona nije bila, da kažem, neposredno uključena u samo krivično delo, a da krivični postupak koji se tiče majke u odnosu na kostu, verujem da i tu, osim ako se ispostavi kroz neku dijagnostiku da je bila prisutna u određenim vrlo konkretnim situacijama, verujem da ni ona neće biti ispitivana kao svedok. Biće naravno uključena u procene porodične dinamike, strukture, ličnosti i ono što sam malo prepominjala, onih par osnovnih elemenata na koje svako veštačenje treba da odgovori, to verujem da hoće. Ja vam nešto oko ovog deteta. Ajde. U celoj nesreći možda ima malo sreće što je to dete od 10 godina i što nije prisustvovalo tome. Mnogo teže bi traume imala da je ona odraslija danas. Koliko odraslija? Pa, na primjer, da je njegovog godišta. Pa, znači, ta sva deca, druga, 13-godišnjaci iz tog 7-2... Da. Će imati traume. Imati traume. Imaće sigurno. I ne samo 7. plana. Možda ono što je ne po dete, jer uvek je u pitanju zaštititi dete, pogotovo nevino dete, jeste da je moja procena, roditelji su takvih zanimanja da njima život u Beogradu pogotovo, a možda i u Srbiji, će zaključiti da je ipak inostranstvo, jer oni mogu da se snađu, a i detetu će to biti olakšano, da ne bude u školici sestra ubice, jer deca su nemilosrdna. Njih ne možete obuzdavati u onome što oni misle i što u njihovoj mašti i što se igraju. Dobro, pa ne možete obuzdati u ovoj situaciji ni odrasle. Da. Mislim, hoću da vam kažem, ja ne mogu da zamislim ni da, recimo, ta majka ide na posao danas, jel? Da.
Da. Jel možete vi da zamislite? Mislim, iako ne znamo ništa o njoj, ali ja ne mogu da zamislim da ona krene ujutru da se spremi i ode na svoje radno mesto. Pa znate, mi smo oko ovog slučaja puni emocija i dobro je što one malo splašnjavaju. Ja pravo da vam kažem, malo se zblažnjavam nekim izjavama u medijima, tamo po meni ozbiljnih ljudi koji su imali mišljenje da je tog dečaka trebalo streljati na lice mesta, nema veze, što je on odbacio oružje i tražio da ga policija pa dobro, to da se preda. To, ja sam jutros pričala o tome, to rade Amerikanci. Tako? Pa to što rade Amerikanci ne znači da treba uzeti kao uzor. Ne, nego hoću da vam kažem, to je model. Jer se mi danas, baš je, evo sad kad ste to pomenuli, baš su ljudi pričali zašto se to radi, da se ne bi u medijima mi danas pričamo mnogo više o ubici nego o žrtvama. Mi danas imamo strah od ponovljenog dela. Deca u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar imaju strah od toga što je on 13-godišnji dečak i što nema krivičnu odgovornost, imaju strah od toga da će izaći i da će se naravno pojaviti u toj školi da mrtav hladan da završi posao. Dakle, svega toga ne bi bilo da... Da je on lišan života, ma ne. Ne, pa tako kažu stručnjaci, ne ja, Bože, ne sačuvaj. Ko, nego ne nego hoću da vam kažem, to je objašnjenje koje su ljudi dali. Pa vas pitam, znate, šta je vaš komentar na to? Moj komentar je da pravda i pravo ne idu zajedno. Da. Bilo bi pravda da je on lišan života, ali nije pravo. A mi se ipak zalažemo za pravnu državu kojoj pravda treba da nađe neko svoje mjesto, ali ne vam prava. Pa zar ne ide preko prava život do pravde? Pa ide, ali ne uvek. Nećemo primjerima jer su nakaradni. Nećemo, dobro. Ali a zašto se sablažnjavate nad tim ljudima koji to kažu? Ne, na idejama. Aha. Na idejama, ne nad ljudima. Dobro, tim idejama. Ja to razumem kao emociju trenutno, ali ne mogu da opravdam kao stav. Ja ne mogu da opravdam ni stav zalaganja koji je došao skoro do predloga da se ukine uvreda. Ukinuta je. Pa ukinimo mi uvredu, ali pređimo mi na uvredu u građanskom pravu gde neće biti kazna 50.000 dinara koja se vrlo isplati. Jer uvreda nekad može biti da boli mnogo više nego fizička povreda. Tako je. Nego nek uvreda bude kažnjiva kao u Engleskoj 1.000.000 funti ili kao u Nemačkoj 500.000 evra. Pa ćemo vidjeti da ćemo se vređati. A ovako se stvarno isplati. Da vas nazovem bilo čime u nekom mediju da ste na ovo ili ono za 50.000, pa stvarno se isplati. Pa ako ste takav čovek, isplati vam se, da. Ali mislim, sve zavisi od naše kulture pa problem, i pristojnosti. Vidite, ali... šta je problem koji ja ponavljam godinama, ali ne samo ja, nego uopšte krivičari, moji krivičari. Nije problem našeg krivičnog zakonodavstva. Ono spada među najstrožije u svetu, ne u Evropi, u svetu. Problem je u tome što je primjena našeg krivičnog zakonodavstva najblaža. U svetu ili ne? Pa ne bi mogao reći baš u svetu, ali u većini zemalja sveta. Najblaža. Jer mi za svako drugo krivično delo nalazimo olakšavajuće okolnosti i izricanje kazne u minimumu ili ispod minimuma. A krivično zakonodavstvo je jako... Evo, reći ću vam jedan primjer. Ja, na primjer, da imam oružje i dozvolu na oružje. Ako hoću odavde da ga iznesem do vikendice, ja mogu da zalepim 2 godine zatvora. Jel to nije strogo? Jeste strogo. Pa strogo je, ljudi. A samo što... Ali ko je kažnjen za to? Niko. Da. Prema tome zakonodavstvo koje se ne primenjuje ne može ni preventivno da deluje.
Ako mogu samo da dodam, znači u teoriji, inače, ne u teoriji, nego je istraživanjima dokazano da efikasnost krivično-pravne zaštite zapravo zavisi upravo od toga kako se zakon primenjuje i kakva je kaznena politika, a ne od zaprećene visine kazne. Visine kazne. Za kraj mi recite, ovo je pitanje za oboje. Da niste na televiziji, da pričate u društvu, šta biste rekli, šta će biti s ovim dečakom? Šta će biti u kom smislu? Pa u budućnosti. Jel zaista nikad neće izaći iz bolnice? Jo, to je teško, jako, jako, jako teško pitanje. Ono što mene iskreno da kažem, kao sad, ajde da kažem, gledaoca muči, jeste emotivno, a sticam okolnosti sam bliska školi u kojoj se dogodio masakr, jeste činjenica da je jako teško da se u ovom konkretnom slučaju dođe do pravde koja onda svim uključenim akterima daje izvesnu dozu oslobođenja od traume. I zato mi sada tražimo da mama bude odgovorna, tata bude, kogod neko, treba nam da neko bude odgovoran. I to je stvar koja mene muči. Ja privatno kažem i reći ću sada i sasvim javno, ukoliko se veštačenjem ispostavi da je maloletni Kosta opasan po zajednicu, on mora ostati na lečenju, ta lečenja i nadzor imaju vremenska ograničenja i radi se takozvana revizija, odnosno ponovno ispitivanje koliko je on opasan za zajednicu. I to je stvar koja će verovatno biti takva. Znači, dogod se bude stručno procenjivalo da je opasan za zajednicu, on neće biti... A to može ići u nedogled? Ne znam. Teoretski? Teoretski može. Teoretski može da se traje dosta dugo. U svakom slučaju, nikada odluka nije konačna. Ona mora posle izvesnog perioda da se preispita. To je ono što je jako važno da se razume. A posle kog perioda? To je stvar psihijatrijske struke. Isto procene, je li tako? Da, pa dakle ne postoji, morate da ispitate za godinu dana ili za 6 meseci, nego lekari kažu, e, došlo je vreme da se... Da se s vremena vreme preispituje da li je on opasan za sebi i za druge i ako jeste, da li će ostati dalje u nekoj vrsti kontrolisanih uslova života ili ne. I da li će ostati u toj instituciji u kojoj je sada ili će se seliti u neku drugu instituciju? Tako, to je stvar stručne procene i ja sam zaista, to je kompleksna procena. Iskreno da budem, evo je jedan apel na državne organe, zaista ja nisam sigurna da u ovom momentu u Srbiji postoji ekipa ljudi koja je za tako specifičan slučaj dovoljno stručna. Ja mislim da bi u ovom momentu bilo vrlo celishodno potražiti međunarodnu pomoć i pozvati stručnjake koje su imali prilike da sa sličnim situacijama rade i vrše procene da bismo bili potpuno svi sigurni da je ta procena urađena na pravi način i da ne bude procena koja vozi ka odmazdi, jel da sad ne možemo da ga strpamo u zatvor pa ćemo ga držati tu, a da ujedno i ne bude urađena ne koristeći sve moguće metode koje su u struci dostupne, koje ja ne poznajem. Znači to sad ne mogu dalje da pričam o tome. Dakle, više javno tužilaštvo u Beogradu, ovo je najnovija vest, apelova je danas na medije da ne objavljuju fotografije imena stradalih u tragediji koja se 3. maja dogodila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Tužilaštvo u saopštenju poziva medije da se uzdrže od objavljivanja neproverenih informacija i nagađanja, jer to ne samo da škodi istrazi, već duboko povređuje osjećanja porodica stradalih. U ovom trenutku veoma je važno da svako od nas pokaže dodatnu odgovornost za tragediju koja je pogodila naše društvo i upravo zato molimo medije da svaku informaciju pre objavljivanja pažljivo provere i izveštavaju uz posebnu pažnju, to se navodi u saopštenju. Tužilaštvo će, kako preciziraju, blagovremeno obaveštavati javnost o preduzetim radnjama u skladu sa zakonom. Takođe napominju da više javno tužilaštvo u Beogradu preuzima predkrivični postupak od 1. osnovnog javnog tužilaštva protiv majke 13-godišnjeg dečaka M.K. koji je 3. maja ubio 8 učenika i radnika obezbeđenja, ranio nastavnicu i još 6 učenika, od kojih je jedna devojčica umeđu vremenu preminula. Preciziraju da se predmet preuzima radi koncentracije dokaza, jer se pred višim javnim tužilaštvom u Beogradu već vodi krivični postupak protiv dečakovog oca VK.
Predkrivični postupak protiv majke vodi se u cilju utvrđivanja da li se u njenim radnjama stiču elementi krivičnog dela za puštanje i zlostavljanje maloletnog lica, dok se protiv oca vodi istraga zbog krivičnog dela teška dela protiv opšte sigurnosti, a bit će ispitano i to da li se u njegovim radnjama eventualno stiču elementi krivičnog dela za puštanje i zlostavljanje maloletnog lica. Dakle, ovo je sve ovo što ste vi i lepo objasnili i pretpostavili, ali u svakom slučaju ovo je zvanično saopštenje Višeg javnog tužilaštva i bit će onako kao što ste i rekli na početku ovog razgovora. Da, to kod oca može biti u sticaju krivično delo. Dakle, i zapuštanje i ovo zapuštanje mora biti umišljajno, a izazivanje opšte opasnosti može biti i nehatno. I nehatno, ja. I nehatno. Da je ostavio mogućnost da mali dođe do oružja, to jest nehat i bez namere da, jel da, on to uzme. Samo mi recite, što se tiče budućnosti ubice. Budućnosti ubice, pa tu su po meni verovatno dva ishoda, moguća ishoda, ali sve zavisi od ove ekspertize njega lično. Njega lično. Porodice ne više toliko koliko njega lično. To će biti vrlo komplikovan slučaj. Prosto ne mogu iz literature da nađem nešto tako, sem serijskog ubice. Ima neke elemente serijskog ubice. Ne one da vrši povremeno kontinuitetu i šta znam ja da se prikriva, ali u izboru žrtava tipični serijski ubica. Moguće su dve stvari. Ako se proglasi da je zdrav, što je malo verovatno da nema neki oblik poremećaja, onda ima da ga puste roditeljima i priča je završena. Ako su roditelji nesposobni za dalje vaspitanje, on će ga isključiti iz toga da će ga nekom organu starateljstva na vaspitanje. Druga je mogućnost da on za određeno vreme, kao što je rekla koleginica, bude u nekoj ustanovi zatvorenog tipa. Ako dobije dijagnozu. Ako dobije dijagnozu, ali može da ostane i trajno. Pazite, ne mora čovjek da izvrši krivično delo, a da ode u psihijatrijsku ustanovu zatvorenog tipa. To može bilo ko. Ko nagoveštava da će učiniti zločin, a ima psihotične poremećaje šizoidnog ili paranoidnog tipa. Čak i dete? Čak i dete. Pa nećete ga pustiti na ulicu. Da. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju i hvala vam što ste nam razjasnili, čini mi se, trenutak u kojem se nalazimo. Ovo je bilo 10 pitanja za majku, dakle, opšta pitanja, koliko često je viđala sina, odnosno kod koga je više boravio, kod nje ili kod oca, da li je znala da je išao u streljanu, ako jeste, kakav je stav imala o tome, da li se on ponašao čudno, da li je dečak bio zlostavljan i zanemarivan, odnosno da li mu je nešto uskraćivano i da li se žalio na nešto. To su pitanja za razvedene roditelje. Pa znam, ali vidite da... Pa čim piše koliko je bio kod oca, koliko kod majke. Pa i mi smo juče stekli utisak da su ipak razvedeni, ali očigledno ipak nisu. Tako da možda i ova pitanja koja su se pojavila nisu verodostojne. Hajde da uslišimo apel Višeg tužilaštva i na kraju krajeva moj lični da probamo da detalje ovog predmeta držimo nekako van javnosti i da izveštavamo nekim epilozima, nekim, da kažem, milestone-ovima šta se događa, jer mislim da je interes javnosti da to zna, a da pustimo organe da bez pritiska, jer svako mešanje javnosti, pogotovo u situaciji kada smo svi emotivno uključeni kod jedne ovako grupne traume, mogu i na profesionalce da utiču na način na koji ne žele. Iako mogu i ja da završim ovaj... Ja bih voleo da ovaj slučaj bude povod da se reaktivira jedan akcioni plan vlade Srbije iz 2004. godine, koji je savršen da se danas primeni, da se skoro ni slovo ne izmeni, ali da se krene od nule, jer se po tom planu ništa radilo nije. A tako je dobar. Međutim, nije obraćena pažnja da je taj plan funkcionisao. Skoro sam siguran da do ovih stvari ne bi došlo.
A to je opšti plan? To je jedan opšti plan koji govori i definiciju šta je zlostavljanje, koje su vrste zlostavljanja, kad se uočavaju indikatori poremećaja u ponašanju ljudi, šta kad se osete ti indikatori, kome da se prijave, kako da se prijavi, kako da reaguje, koji organ na te indikacije i tako dalje. Hvala mnogo na gostovanju i hvala što ste govorili za Uranak.